Tja mi smo, spoštovani gledalci in gledalke, gledali, kaj se dogaja ovnovima naprej, ampak zdaj gledamo, kaj se dogaja z ljudma rojeni v znaku ili znamenju bika. Prej ili smo že pogledali, kaj se bo dogajalo ljudem rojenim v znamenju ovna, zdaj gledamo za znamenje bika. Imamo ascendent v znaku bika ili sonce v znaku bika. Poslušte me. Ste rojeni v tem znamenju ali pa imate podznak? Gledajte ovako, vas naprej mogu da pričakuju, recimo naslednji tedan i dni koji su pred vama, težave na poslu u službi. Težave na poslovnom području u službi. Težave sa saradnicima, na primjer ja delam s nekim u sudelovcima, ja i onda nemamo dobru razmenu. Sreća vas pričakuje u prijateljskim odnosima, friendship, to jest po meni druženje, ne samo sreća ljubezan. Sreća ili u prijateljskih odnosih. Ampak, ukoliko ste vi ljudi koji imaju otroke ili na neki način ste ostvareni kao porodičan, familijaran čovjek. Imate otroke, ali će ste družinski čovjek. Velike brige idu oko vaših otroka. Boste zelo skrbili za svoje otroke. Ja, nije dobro obdobje da igrate kladionicu, lutriju, na sreću. Ne trebate da zaigrate jer... To nije obdobje da boste igrali na sreću. Ja, i kaj je dobro, mi možemo da pričakujemo, na primjer, dobre vesti, na primjer, ako ste imeli kakšne ljudi koji su izgubili neku vezu ili su ranije imeli neku staru ljubezan ili nekakve stvari, naprej mogu da pričakuju da spet se dobivaju, da naprave kontakt. To je jako dobro. Tisti, ki so imeli nekatere zveze v preteklosti in so jih prekinili, lahko zdaj znova pridejo v novo zvezo. Ja i morate da vodite računa kaj govorite svojim prijateljima ili drugovima, ili kak se to reče, friendovima. I morate seveda paziti na to kaj govorite svojim prijateljima. Jer se lako dogaja, spoštovani gledalci in gledalke, da sve kaj budete rekli, da se to zloupotrebi i da postoje nekakve intrige koje će vas skupo koštati. Ker se lahko zgodi da bi se to uporabilo proti vam, da bodo prišle neke spletke ki bi vas lahko drago stale. Vodite računa o svom zdravju, nemojte da kupujete zdaj tehniku, mobilne telefone ili nekakve sitne stvari. Ne kupujte nekih tehničnih stvari. Pričakuje vas velika nervoza i pričakuje vas, kak se reče po slovensko, stroški. To važi za ljude rojene, za osebe rojene u znamenju bika. Čaka vas tudi nervoza in kar precejšnji stroški. Ali pa če ste u podznamenju bik. Tako. Sad prelazimo na ljude rojene u znaku dvojčeka ili ascendentu u znaku dvojčeka. Pogledali bomo še ljudi, ki so rojeni u znamenju dvojček, ali pa imajo to znamenje u podznaku. Moški ili muškarci će imati sreću sa majkama, ženama, u javnim nastupima. Moški bodo imali sreću ženskim spolom. Ja, trenutno ne preti vam nikakva opasnost, niti nekaj narobe. Najverjetnije, ukoliko ste samski, ukoliko ste samski, ljubezan nalazite preko posla, preko službe, na javnom mestu. Potem boste ljubezan našli u službi ali na nekem javnem prostoru. Jedno dobro obdobje druženja i jedno interesantno obdobje za vas. Dobro obdobje za vas, druženje, zabavo i tak te stvari. Manje briga naprej. Dobar skrbi. Dobar večer. Dobar večer. Kdo je z menoj? Marija, pri telefonu. Dobar večer, Marija, kako ste? U redu, super. E, to mi je fajn, povejte. Rada bi vprašala samo eno vprašanje. Pred 3 leti sva se slišala in ste mi rekli, da bom svojo karijero naredila v starejših letih. Pa me zanima, če to mogoče to leto ili šele kasneje. Aha, mi smo se slišali pred 3 leta. Pred 3 leti sva se slišala. Jezus Marija, pa kje ste do sada? Kje ste do zdaj? Pa, sve mi gre, dobro sva, tako da. Marija, Marija, ja sam se pitao kaj je z vami. Spraševal sam se že kaj je z vami. Ja, i kako napreduje u karijeri. In kako gre vaša karijera. Hecam se. Povejte, spoštovana. Ja, spoštovana Marija, povejte mi, kdaj ste rojeni? 19.4. Ja. 8.60. 8.60, ja, krasno. I rojsno uro okro... 11. zjutraj. Ob 11. izjutraj? Zjutraj. Ja, kje ste rojeni? Maribor, Koper, Ljubljana? Brežice. Brežice. Da. Dobro.
In vi se vprašate, gledajte ovako, jeste karkoli v življenju bili šef, ne vem, da ste vodili grupu, da ste... Ste kdaj vodili kakšno skupino, ste bili vodja, kakšen šef? Da ste bili autoritet na... Ste bili autoriteta. Ne. Nikoli niste bili autoriteta. Ne. Je li to možno? Je to možno. Je li to možno? Je to res. Ja, ne. E, gledajte, eno stvar, da vam, jeste vi ambiciozna oseba? Veste kaj to pomeni ambiciozna? Ste ambiciozni. Želim uspeh, želim afirmaciju, želim da napredujem. Želite uveljaviti ja, uspeh. Želite. E, gledajte ovako. Znate kaj reče Vesolje? A ne boste jezni na mene? Ne. Prvo, ono što sam 100% prepričan jeste da vi imate o sebi jedno mišljenje ovako interesantno. Smatrate da ste vi dosta kvalitetni. Evo, objasnit ću vam za kaj. Gledajte ovdje. Ako su točne ure rojstva, ascendent u levu. Točne ure rojstva, imate podznak lev. I sonce visoko gore na 19. stupnju ovna. Sonce pa na 29. stupnju. To pomeni da ste dosta samozavesni i vi baš ne volite da vam neko govori kaj da pravite. Samozavesni ste, ne želite da vam drugi govori o kaj ne radite. Kaj govori o vašoj ambiciji? Pa luna u kozorogu, to su pogosto ambiciozne ženske koje uspevaju kasne u življenju. A vi ćete reći, ja Daniel, pa gdaj da uspem? Gdaj bom uspjeli se zgodavost. Nemojte misliti da ste vi stari, ako ste stari od Grand Zvezda, oni imaju 20 leta, pa svakako ne uspe da pobedi ne vem kje, onda smatra da je star. Vi ste u jednom super obdoblju i rekao sam vam, ranije i dalje stojim iza tega, da vaša sreća prihaja kasnije. Kaj je problem ovdje? Sonce koje significira vas, poštovana Marija, nalazi se na jednom kritičnom stupnju i to su ljudi ili su izgubljeni ili su posebni. Kaj ste vi od tega? Ali ste izgubljeni? Ali res mi povejte. Znate kaj to pomeni izgubljeni? Hoću da sviram, hoću da pevam, hoću da pišem, ne vem kaj želim da delam. Peti, i na kraju ne vem kje sem. Na koncu. Sam izgubljena, včasih pa posebna. Ja, posebni jeste, ampak Vesolje pokazuje da ovaj kritičan stepen vama ne dava da se fokusirate na eno stvar. Veste kaj ne to morate se osredotočiti na eno samo stvar. Nego trmasto držite jedan pot. Ampak greste po eni poti. Ne razumete? Na neki način izgubite dosta vremena, dosta energije i pogosto vi ni ne znate na koji način da vi izvučete maksimum iz ovoga. I zaradi tega izgubite veliko energije i ne veste kako strašno vi potegnili maksimalnost. Strašno je, Marija, da vi imate pet planeta u polju karijere, da imate tamo sonce, da imate vladara ascendenta tamo. Pet planetov imate u hiši karijere. I da vam je sudbina deseto polje, to jest ostvarenje. Usoda se vam kaže u deseti hiši. A da vi dones ne veste kaj da delate i kak da funkcionirate. Početi. Ali enkrat sam vam ja rekao, Marija, vi ćete biti kot vino. Veste kaj je vino? Vi boste kot vino, sam vam že sve je starejše i sve je bolše i onda ga ne diramo sve dok ne dođe čas da se otpire to i svakako ima jedan kvalitet. Gledajte ovako. Pustimo, dokler ne pride čas da ga otpremo. Koliko ste vi res pridni, ali iskreno mi odgovorite. Koliko iskreno. Ste pridni? Pridan, ja. Biti, zna, ja, veste kaj... ističem da sam zelo pridna. Ja, i da ste zelo ambiciozni. Je li tako? Ja. Je tako. Kje je vaš problem? Šta je vaš problem zapravo? Kaj je vaš ali povejte problem, mi resnično. Imam poguma. Nimate kaj? Pogum. Pogum nimate? Ja. Kaj to pomeni pogum? Hrabrost. Aha, hrabrost. Znači vi nemate samo zavesnost, jel tako? Ja. E, to vam je taj stupanj koji sam ja rekao gubitnički, 19. To je torej ta 19. stopinja u rizika, znamenju ovna. Veste? Ja. I pogosto su tu ljudi ili su super, veste kaj su super, znači oni su neverjetni, ili su izgubljeni. Ali su zelo uspešni, neverjetni, ali pa su izgubljeni. Taj stupanj je prefinjen, veste kaj je prefinjen stupanj. Vi imate totalno jedan prefinjen manir prema življenju, ampak ljudi oko vas nemaju tako fine manire. Jel razumete kaj želim da vam rečem? Ja. Pošto vi imate Marsa u desetom polju, znate kaj pomeni Mars u desetom polju? Veste kaj pomeni Marsu u desetih hiši? Vliko se borite za svoje stvarenje, vama to ne pada z neba, da se razumemo. Da se boste veliko borili, da boste nekaj ustvarili. Ljudi koji imaju Marsa u desetom polju, pogosto trebaju da budu samo zaposleni. Veste kaj je samo zaposleni? Veliko kvadrati ljudi velja. Delam za sebe, ja sam svoj šef. Da trpim svog šefa. Veste kaj želim da vam rečem. Ako vi mene pitate, Daniel, da li se vi skrbite za mene, da li ću se ja u življenju snaći? Ja vam spet ponavljam. Ali se bom u življenju znašla? Da se boste snašli. Boste se.
da ćete se morati fokusirati na jednu stvar. Osredotočiti se, vas morali na jednu stvar. I da ćete vi morati na neki način da se sklanjate od nekakve skupine, družine, sodelovca i ne vem čega. I da se fokusirate na nešto gdje samski vi možete da prosperirate. Osredotočiti i ono što je dobro naprej. Ili biste lahko sami uspjeli bez pomoći drugih. Pratite. Ono kaj je dobro naprej, jer imamo tranzit Jupitera koji je sretan. Pratite kaj vam želim povjeriti. Prvod Jupitera bo srećan za vas. Koji će vama dati možnost da napredujete malo, da se otreznite. Onda će vam progresirana luna koja je ušla u znak leva davati više hrabrosti, više energije, više samozavesnosti. I dispozitor je vodi u deseto polje. Deseto polje to je ostvarenje neko vaše. Veste kaj to pomeni Marija ostvarenje. I ja sam siguran, ukoliko vi lepo se naspavate i rečete sebi, kaj vi res, ja imam občutek da vi imate više talento. Veste kaj su to talenti, na primjer, da vi imate više stvari koje znate da delate, ampak niste, kao da niste odločeni na koju stranu imate veliko stranu talento, biste. Ampak se ne znate osredotočiti je samo na resnica? Enega. Je, zamislite da sam ja talentiran pisac i talentiran pevač i talentiran športnik, ali ampak ne mogu sve da delam. Pomislite da sam talentiran na području pisanja, petja, športa. Ne razumete, poštovana gospođa. Ja vas prosim, poslušajte me, kad vam rečem da ste posebni, ja se ne hecam, ja nisam svakom rekao, gledajte, ja mogu da kažem da ste opčutljivi, mogu da rečem da ste pridni, mogu da rečem da ste trmasti, ovo ili ono. Da naginjete ovom ili očem. Ali kaj sam ja vama rekao? Da ste ambiciozni? Rekao da ste ambiciozni. Jel to resnica? Jel to resnica? Da ste ambiciozni? I da ste posebni. Ali rekao sam, taj stupanj koji je prefinjen, a nazvao sam ga 29. stupnjem zodijaka, pratite me. Ta 29. stupnja. Često su ljudi onako kao da su, kao da imaju, na primjer, 35 leta i ne znaju kam ide njihovo življenje, kam gre njihovo življenje. Veste kaj želim da vam rečem? Pogosto imaju takšni ljudi, su staritelji 35 let pa še ne vedo kam gre njihovo življenje. Ja imam občutek da vi samo nimate kompas. A veste kaj je kompas? Ja vem. Idem na taj pot. Niste še našli kompasa koji vas osredotočao. Neki ljudi imaju talent ili dar, na primjer, da oni, na primjer, pogleda, aha, i od tega bih mogao da napravim denar. I on uopšte niti je genijalan, niti je načitan, niti je, ne vem kak, sposoban, ampak ima dar i njuh za denar, recimo. Nekateri imaju, recimo, talent za pridobivanje denarja. Ako ovdje otpirem ovo, to gre, pa to otpirem, to gre, i on napravi jedan sistem. Problem je što vi imate talent, ali nemate sistem. Znate kaj je sistem? Vi imate talent, ampak nemate nekega sistema. Kao kad bi vam Marija ja rekao, Marija, pa vi nemate pojma kakve ja novele, kakve ja priče pišem. Ko bi vi vedeli kakšne novele, zgodbe pišem. A znate kaj je problem, Marija? Ja. Što nikada ne sednem i ne napišem priču. Ker se nikoli ne usedem i ne napišem zgodbe do konca. Veste kaj želim? Ja, isto želim, želim premisujem, pa nas ne nadim. A nič ne naredite i imate, niste fleksibilni. A to po meni fleksibilni, ja se postavljam onako kako vetrovi idu u življenju. A ako se sluša rock'n'roll, rock'n'roll, šalim se. Ja se sad zdaj hecam, ali hoću da vam rečem. Ljudi koji su plastični i fleksibilni, oni uspevaju kakva god da je kriza, recesija. Ti su prilagodljivi, uspevaju u svakom trenutku. Vi biste, zarad tega, jer ste vi posebni, vi biste htjeli da neko prepozna vašu posebnost, a niko ne prepozna, prepoznao je astrolog, ampak vi ste... Vi bi željeli da nekdo otkrije to vašu posebnost. 3 leta niste klicali i zarad tega niste uspeli. Šalim se, hecam se, Marija. 3 leta niste klicali. Ali trebali ste res da uprašate, gledajte ovako. Vi, ne vem koliko vam je jasno, bolje zdravlje ćete imati u zrelijem dobu nego u mladim danima. Zdravlje bolji uspeh ćete imati u starejšim dobima nego u mladosti. 100% vam garantiram. A bo ljubezen tudi bolj uspešna u starosti? Gledajte, vaše ljubezni nisu baš sretne, da se razumemo. Povejte li to resnično? Povejte li to resnica? Da, res je. I dosta ste trpeli u ljubezni. Povejte li to resnica? Res je. Imeli ste nekakvu vezu koja je bila dolgočasna i bila je mučenička. Imeli ste jedno dolgotrajno, ampak mučena veza. Veste kaj je to mučenička veza? Da. I najverjetnije, ako ste živeli s nekim skupa, prekinuli ste taj odnos. In če ste živeli s nekom skupa, ste prekinili ta veza? Ne, nisam se prekinila. Prije ovog človeka, zdaj? Pred tem človekom? A ja pred tem človekom.
z njemu prvič skržim. Ja, e, onda ste saznali kak ide naprej. Potem veste zaključek te zgodbe. E, gledajte, kaj želim da vam rečem. Zakaj se vi toliko dolgo vezujete za enog človeka? Zakaj imate tako dolge sveže? Zakaj se toliko vežete na enega človeka? Zakaj ste se vezali za nekog, a zdi mi se da niste sretni tamo. Čeprav se mi zdi da niste srečni. Hm? A, ne vem. Ne, res vas vprašam. Zdaj se ne hecam. Vso da. Tako je namenjeno. Ja, bravo, to ste dobro rekli, ampak jer ste mogli nekaj da napravite za naprej. Ampak ste lahko ali bi lahko nekaj naredili za naprej, za prihodnost? Glejte ovako. Marija, vi ulazite v eno obdobje. Prihajate v eno obdobje. Poslušajte me. Ja. Kada i na polju ljubezni ili čuvstva da se dogajajo določene stvari. Ko se vam tudi na področju ljubezni začne dogajati. Nimam občutek da ćete se vi probuditi jednog jutra pa reći s teboj sam 10 leta, tak si mi lušan i tak si mi fajn i obožujem te. Nimam občutka da se boste nekega dni zbudili in svojemu partneru rekli tako si mi všeč. Najverjetnije ćete tražiti da se nekakve stvari srede, da vam se poboljša kvalitet veze. Ampak boste želeli da se nekatere stvari rešijo, da bi se vam kvaliteta te veze izboljšala. I čak će vam se otpirati poti na tom področju. In otpiraju se vam tudi neke poti na tem področju. I onda ćete morati, spoštovana Marija, da razmislite kaj da pravite. Potem boste morali razmisliti o naslednjih korakih. Da li da veza nadaljuje tako kao da živete kod brat i sestra. Ali nadaljevati zvezo kod brat i sestra. Razumete me? Ili ćete napraviti u svom življenju nekaj... ako sam vam rekao da ste uspešni poslovno, pratite me, i da ćete biti poslovno uspešni i ambiciozni, i da ste posebni i dalje drži, ali ako me upražite, Daniele, da li sam ja sretno o sebi u ljubezni, ja mislim da ste tu promašili, spoštovana Marija. Mislim da ste tu kaj zgrešili. Vi ćete reći, pa kako sam promašila, 15 leta sam skupa s jednim človekom. Ali gledajte, nije stvar, Marija, da trajete s nekim 55 leta i da ne možete da se gledate. Ni pomembno da ste s nekom recimo 55 let pa se ne morate gledati drug drugega. Bilo bi bolje da ste s nekim 2 leta, a da se obožujete. Ampak veste? Da ste s nekom recimo 2 leti i razumete kaj rečem. Nije stvar da živite 105 leta, da idete, da hodite od zdravnika do zdravnika, nego je stvar da ako treba da živite 50 leta, ali da imate jedno dostojanstvo, jedan kvalitet življenja i jednu sreću u življenju. Da putujete, da vodite ljubezan, da imate strasti i da se poslovno ostvarite. Putujete. Vas tek pričakuju uspeh i ja prognoziram da je recimo za vas leto 2011 ka leto koje prihaja nakon tega, da vam se otpiraju poti glede vaše karijere, službe i napredovanja, ambicije. Na području poslovnom području se vam u letu 2011 i 2012 obetaju spremembe. Ja 100% spoštovana gospa Marija. Lepo mi je bilo kaj ste klicali i zelo sam sretan. Pokličite kasneje u Astro Centar, nič 9, nič 7, 7, 7, 7. Hvala, hvala. Ok, adio. Živio, adio. E-mail. Imeli smo jednu interesantnu stranku, spoštovana Marija, koja, eto, vidite, 3 leta nije klicarila. Zanimivo osobu smo imeli, ki že 3 leta meni poklicala. I imeli smo juče Ekrema, koji se nije javio 2 leta. Ki se 2 leta nije oglasio. Lepo je što se zapomnu mene ljudi iz priteklosti. To lepo pomeni, je, ker se me ljudi še spomnijo iz preteklosti. To pomeni da je ipak ostalo nekaj do našeg odnosa, da so bili zadovoljni ili nisu bili zadovoljni. To pomeni, zadovoljni. Da je vendarle nekaj bilo u samo kratko sam htio da vam rečem kako je bilo fino se pogovarati s osobom koja je res neobična, stvarno posebna, ali nekako neostvarena i izgubljena. To pomeni da se nije fokusirala na določene stvari i da se nije fokusirala na stvari u svom življenju. Ono što bih ja želeo da vam rečem, Marija, jeste da vas tek marsikaj se otpire za vas i jako sam sretan zarad tega i žao mi je ker do zdaj niste iskoristili svoje talente i svoje sposobnosti. To je slaba stvar, ampak tu će se dogajati stvari koje ćete vi, upam da ćete iskoristiti. Spoštovani gledalci i gledalke, bilo mi je veliko zadovoljstvo s vami da se pogovarjam. Imeli smo interesantne stranke. Vi možete lahko kasnije da me pokličete
Nič 9 nič 7777. Jutri zjutraj imam oddajo ob 11. Jutri zjutraj imam znova oddajo ob 11. uri. Ob 11. uri. Uživo. I vi možete da učestvujete oddaj, da postavljate vprašanja. Ja ću naprej i reći druga znamenja zodijaka, kaj ih pričakuje naprej. To je na splošno. To se imenuje mundana astrologija. Ljudi govorio bom tudi o drugih znamenjih, kaj vas čaka. Ljudi koji se ukvaraju za astrologijom znaju kaj je to mundana astrologija. To je na splošno, kao što čitate ove dnevne, mesečne ili... Gre za splošnu astrologiju po posameznih horoskope. Znamenjih. Oni opisuju tendenciju dešavanja i opisuju zabavnog su karaktera. Znači nisu karaktera da zdaju u tome, u tem vidite svoju usodu. Pa vi rečete, jao, ja sam strelec, ampak nisam išao u tujinu. To pomeni da strelci u tom obdobju samo naginju i da imaju otvoren put, ampak ako vaša natalna karta reče da vi ne putujete... Pravi da boste putovali u tujino, na splošno za znamenje strelca, recimo, samo odpiraju se vam te možnosti, ni pa nujno da prav vi, tudi če ste strelec, putujete. Ukoliko tega nema u natalnom horoskopu, vi nećete putovati makar vas Marco Polo vodio brodom oko sveta. Če tega ni u vašoj karti, oziroma v astrološki karti, potem zagotovo ne boste putovali. Pokličite me jutri na nič 9 nič 7777 ili gledajte oddaju i za osebni jutri stik postoji kontakt. Jutri gledajte oddaju ob 11. Obstaje tudi številka za osebni stik, ali pa me pokličite u astrocentar. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da reprezentiram astrologiju, svoju televiziju na kojoj delam i sretan sam što uopšte imam i šansu da prezentujem svoje znanje ili neznanje s poštovanim gledalci i gledalke. Ljubim vas puno, lepo se imejte i želim vam svaku sreću u življenju. Želim vam veliko sreće u življenju.